Dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da prvi put u goste nam je došla Snežana Gačić, sekretar Društva za razvoj bratskih odnosa Ruske Federacije, Republike Srbije i Republike Belorusije iz Smedereva. Pomoz Bog, Snežana. Bog vam pomagao. Hvala vam još jednom što ste nam ukazali tu čast i zadovoljstvo da i mi malo pričamo o svojim aktivnostima. Snežana, uvek volim kad obični ljudi, kad nešto rade plemenito i lepo, a vaše udruženje to radi, dođu i govore o svojim aktivnostima, jer hoću u ovom ludom i ružnom svetu, nažalost, koji postaje sve i bezobrazni, pokažem da ima alternative, da postoji dobrota, da postoji plemenitost i da postoji dan danas ljubav između srpskog i ruskog naroda, a to vaše društvo razvija. Pa možete da predstavite za početak vaše društvo i kakve su aktivnosti vaše? Svakako, naše udruženje postoji više od jedne decenije, nekih 13 godina. I baš kao što ste rekli, skupili su se ljudi dobre volje, čija je misa okrenuta ka istoku, ka Rusiji. To je volja jednostavno običnog sveta da pokaže svoj afinitet prema ruskom bratskom narodu. I ovo je ne stranačka, ne politička, ne profitabilna organizacija, jednostavno udruženje koje neguje tradiciju, ljubavi i kulture, razmene studenata, šta god bilo što je u interesu da to bude lepo između ruskog i srpskog naroda. Što se tiče naših aktivnosti, gledajući i pripremljajući se za vašu emisiju, bila sam u situaciji da prosto nisam znala šta bih pre mogla da vam kažem. Pa sam napravila prosto neke male segmente. Recimo, udruženje kao udruženje se bavi razmenom kulturnih manifestacija. Mi imamo manifestacije Dani Čehova, koja je jako interesantna. 150 godina od rođenja Antona Pavlovića Čehova. I te godine kada smo to organizovali, ono što je interesantno u Smederevu, odakle mi potičemo, mi smo to organizovali, još dva evropska grada i ta naša manifestacija u Domu kulture, 1500 ljudi je bilo, bila je prikazana u nekom segmentu na Ruskoj nacionalnoj televiziji, što je nam bilo jako drago. Što se tiče toga, znači, tu je naša Ivana Žigon. Ona je u stvari i neko ko je nas okupio širom Srbije, znači neko ko je tu da pomogne, onda mi imamo jednu veliku sreću, a to je da prosto poznajemo oca Simeona koji je došao i tada je jednu vrlo lepu prigodnu besedu imao na otvaranju Dani Čehova, znači ove manifestacije, i dao je svoj blagoslov. Oca Simeona iz manastira Rukumije. Rukumije, tako je. Znači, samo vrlo kratko, bili su gosti matrioške iz Ruskog doma, time samo hoću da naglasim da imamo vrlo, znači, dobre odnose sa ruskim institucijama prisutnim u Srbiji. Između ostalog, znači, mi imamo izuzetnu saradnju sa Ruskim centrom za nauku i kulturu Ruski dom u Beogradu i sa drugim ruskim institucijama prisutnim u Srbiji. Ono što je posebno meni drago, to je da mogu da kažem da dolazak gospodina Lavrova predstavlja i za nas veliku radost. Naš predsednik udruženja, gospodin Jovan Todorović, je dobio poziv za prijem i on odlazi 7. juna u ambasadu, znači u ambasadu Ruske federacije u Beogradu, gde će imati tu čast da bude u društvu i gospodina Lavrova, i to je nešto o čemu se mi radujemo. Druga manifestacija o kojoj bih pričala je Ruka prijateljstva Srbije i Rusija. Hor Radost iz Moskve gostovao je kod nas i imali su koncert na našem trgu ispred crkve. To je hor koji postoji 40. godina, čak je bio na otvaranju svetskog fudbalskog prvenstva. Između ostalog bio je tada i Oliver Njego i još neki naši umetnici. Vrlo lepo. I na svakom od tih manifestacija, na svakom od tih događaja je uvek i prisutan neko iz ambasade Ruske federacije, ruskih institucija, jer poenta priče jeste da se povezujemo. Takođe imamo jednu lepu manifestaciju koja je bila u Ruskom centru za nauku i kulturu Ruski dom u Beogradu, zove se Rusija s ljubavlju. Zašto je ovo tako specifično? Pokojni otac Žarko Gavrilović je svojom besedom otvorio tu našu manifestaciju i između ostalog je i on dao blagoslov,
A mi smo napravili jednu, da kažem, paralelu. Malo ljudi zna našu istoriju, rusku istoriju, malo zna i našu istoriju, ali onu pravu. Kulikovska bitka 8. septembra 1380. godine protiv Zlatne horde Mongola. Vidite vi koja je to paralela. I imamo Kosovsku bitku koja je bila, znači, 1389. godine i prosto je paralela ista. Mi smo bacili akcenat na to želeći da ukažemo da smo mi oduvek imali isti problem, a to je kako da sačuvamo svoju otadžbinu, svoj narod. Znači, naše slovenstvo koje je, eto, uvek bilo u problemu da se sačuva. Kad govorimo o susretima, imali smo na našoj nekadašnjoj gradskoj televiziji, koje više nema, gostovanje njegove ekscelencije ambasadora Aleksandra Vasiljevića Konuzina. To je bilo ovako jako lepo kod nas i bilo nam je drago da je on bio i učestvovao u toj emisiji. Onda delegacija Rostova na Donu. I to je interesantno iz razloga što je dolazio Aleksandar Tereščenko. To je časopis Naše vreme. Tiraž je dnevni 2 miliona, možete misliti. A sa njim je bio njegov otac, veteran Drugog svetskog rata, da ne pogrešim, Aleksandar Glebović Tereščenko. Taj stari gospodin je došao okićen lentama i ispričao nam je dirljivu priču da je sa tenkom krenuo sa Rostova na Donu za Berlin. Jedan tenk se zapalio, svi su izginuli, on je preživeo. Drugi tenk, u trećem tenku, ranjen, stigao je do Berlina. Tada su dolazile i deca, to je ono interesantno o čemu ću ovo pričati posle, znači dolazile su deca koja su učestvovala u kvizu Veliki otadžbinski rat i one su bila nagrađena za svoje znanje. Eto, to je jedna stvar o kojoj mi treba da razmišljamo, kako naučiti istoriju, kako naučiti našu mlađu populaciju da voli istoriju, da razume istoriju, nego upravo kroz taj neki program raznih konkursa i nagrada, gde će taj mladi čovjek da bude ispoštovan, nagrađen za svoje znanje. Tako se jača i rodoljubiva ideja kod omladine. Ono na što bih još htela da bacim akcenat je mi kao udruženje zaista vodimo račun o tim nekim bitnim datumima. Ako ništa drugo, da se okupimo nas 15-ak, 30-ak, da položimo venac na spomenik palih boraca i to znači 24. marta, znači godišnjica bombardovanja, je u 99. 9. maj, dan pobede, ne dan Evrope, dan pobede. Onda 4. i 7. juli koji je malo i zaboravljen i to je datum, naši ustanci, borba u drugom svetskom ratu, tako je. Onda 16. oktobar, to je dan pobede u Drugom svetskom ratu, dan oslobođenja našeg Smedereva i 30. oktobar, to je dan oslobođenja u Prvom svetskom ratu. I uvek, kad god smo pozvali, znači, ambasadu, kad god su mogli, a vrlo često je bilo, dolazili su, zajedno su sa nama polagali vence. Išli smo i do jednog mesta koje se zove Lozovik, do Vranova, tamo imamo spomenike palih ruskih vojnika, pa smo i to obilazili. U svakom slučaju, ovo je dobar način da se ispoštuje opet i neguje istorija. Što se tiče omladine, ovo je ovako jako interesantno. Pronašla sam u našoj arhivi jedan lep povod, novogodišnji i božićni konkurs u organizaciji Fonda pravoslavlja, Fonda jedinstva pravoslavnih naroda. To je odsek, odnosno odeljenje za Srbiju i divna dama, gospođa Natalija Koceva, koja vodi upravo ovu fondaciju, oni su napravili konkurs upravo za ovo što ja pričam, novogodišnja priča ili znači slika i deca su učestvovala. Naša škola osnovna iz Smedereva je učestvovala, Branislav Nušić, i ono što je meni jako drago je toliko su oni bili uporni da je celo jedno odeljenje nižeg razreda toliko zatrpalo, znači, komisiju sa svojim radovima, da je nekoliko te dece i dobilo glavne nagrade i mi smo onda imali prilike da ta deca dođu do Beograda, da lično gospodina Konuzina dobiju, znači, nagradu. Bili su u hramu Svetoga Save, u osnovnoj školi Sveti Sava.
Još jedna stvar, to je obilazak spomenika oslobodioca Beograda na dan pobede i prilika naših učenika koji znaju ruski jezik, to je jedna osnovna škola iz Smedereva koja je imala ruski jezik, sada i toga više nema i to je veliki problem, znači ukidanje jednog svetskog jezika, jezika nama najbliskijeg naroda koji postoji, naših prijatelja. I tada su ta deca imala prilike da vide i neke veterane, znači i Drugog svjetskog rata, koliko ih je ostalo na žalost, ali je Konuzi na ruskom jeziku prišao i lepo razgovarao sa decom. Eto, to je sve ono što utiče na mladog čovjeka da ima ispravan stav prema životu i istoriji. Što se tiče pravoslavlja, znači, jako nam je stalo da očuvamo naše pravoslavlje onako kako jeste, da naša deca, naša omladina i ljudi budu privrženi našoj veri. Tako da smo imali sve srpski sabor u Rukumi gdje smo bili jedni od organizatora i to je bilo divno. Okupili su se ljudi u Rukumi, znači otac Simeon je održao, znači opet besedu, bila je liturgija, litija, ljudi su se kao ona stara vremena porodično okupili, što je jako lepo. Vidite, napomenula sam da je otac Simeon nama dao blagoslov na skupu u Dani Čehova. Žarko Gavrilović, pokojni otac Žarko Gavrilović je još jednom bio kod nas, to su bili dani sve slovenske kulture 24. maja, Ćirila i Metodije, i tada je divan govor imao i isto je dao blagoslov našem skupu i to je ono na čemu smo eto i zahvalni. Kad govorimo o promocijama knjiga, zaista je bilo dosta književnika koji su dolazili kod nas, ali ja ću ubaciti akcenat na dve knjige, naravno objasnit ću zbog čega. Vi ste vjerovatno čuli za divnu knjigu Opraštanje slovenske žene gospodina Vladimira Sokolova i to je znači priča o životu Vasilija Agapkina i dat je pregled srpsko-ruskih odnosa u vreme velikih iskušenja srpskog naroda kada je 1912. godine ovaj ruski dirigent komponovao i napisao ovaj čuveni marš. I to je povezano jako tesno sa prilikama na Balkanu. Malo je poznato da je gospodin Vladimir Sokolov bio 70. godina jedan od službenika u ambasadi Ruske federacije ovdje kod nas. Da, tada, da, u pravu ste potpuno. I tog dana kada je bila promocija kod nas, znači možete misliti, on je došao iz Moskve, onda je došao u društvu svog sina, Antona Sokolova, koji je također diplomata, također službenik u ambasadi Ruske federacije. Verujte, promocija je trajala više od 3 sata, iako to nije bilo predviđeno, jer ljudi su imali toliko pitanja i to je bilo jedno divno veče. Na drugoj strani imali smo i promociju, verovatno ste i to čuli, pukovnik Slaviša Golubović, Pad noćnog sokola. To je ono autentično svedočenje o obaranju nevidljivog aviona, nevidljivog, po znacima navoda. Šta je tu ovako lepo? Što ste imali onu simulaciju gde je svako mogao prosto da oseti, znači, taj trenutak obaranja, prosto da ste mogli da osetite, znači, kako je bilo i tim ljudima koji su na prvim linijama fronta i koji su morali, znači, po cenu svog života da urade jednu tako veliku stvar, da obore nevidljivi avion. Naši profesori, znači, istorije su bili u prilici da su doveli svoje učenike maturante, znači, srednjih škola, koji su stvarno bili oduševljeni. Na stranu, znači, slikanje sa autorom, ali knjiga je jedan dokumenat. Jedan, znači, istiniti dokumenat u istinitom događaju i opet pričamo o onom pojmu rodoljublje, kako se rodoljublje hrani, neguje, nego upravo kroz ovakve stvari prikazivanjem borbe, kakva je borba za otadžbinu, znači ljubav prema zemlji, svesnost svog porekla i istorije. I imam još jednu stvar o kojoj bih pričala, to su forumi. Vidite, mi smo kao udruženje uvek sarađivali sa drugim udruženjima, sa nekim istorodnim organizacijama, njih ima znači dosta. Učestvovali smo u diskusijama, panelima, u poslednje vreme i neke online konferencije zbog ove situacije aktuelne. Ali smo i mi bili neko ko je organizovao, znači forum poljoprivrednika u selu Radinac, gde je bio gost dr. Ševrlić.
profesor koji je zaista nama učinio veliku čast i poprilično je dobre stvari rekao našim poljoprivrednicima. Onda smo imali forum srpsko-ruske saradnje u poljoprivredi u Podunavskom okrugu. Tu je bio i predstavnik ambasade Belorusije. Zaista je bilo dosta ljudi i bilo je to znači kod nas u Smederevu. Opet smo koristili taj segment kroz kulturu, pa dobro, imate znači već naš smederevski voćarski kraj, pa neka se ljudi povežu, neka znači prosto živi sve to, jer živi se i od ekonomije, kad je njima dobro, bit će dobro i gradu u principu. Onda skup poljoprivrednika i privrednika koji je održan u selu Drugovac, to vam je centar voćarstva kad pogledate, znači šumadijski taj kraj, tada su nam dolazili i predstavnici trgovinskog predstavništva i opet je bilo tu poprilično ljudi. I na kraju nešto što je zaista bilo ovako za nas impozantno, bili smo suorganizatori sa trgovinskim predstavništvom Ruske federacije u Srbiji i to se dogodilo, znači taj skup u Privrednoj komori Srbije, gde smo mi znači imali priliku da upoznamo delegaciju privrednika Arhangelske oblasti na čelu sa gubernatorom Igorom Orlovim i uspeli smo znači da animiramo ostale društva koje imaju svoje znači neke firme, prijatelje, poljoprivrednike, sve one koji ne želi tu neku kulturu, tu ekonomsku partnersku saradnju da ostvare sa jednom od najbogatijih oblasti u Rusiji, to je Arhangelska oblast. I mislim da smo to koliko toliko dobro odradili i na opšte zadovoljstvo svih učesnika. I na kraju, ono što je ovako nama možda i najupečatljivije i čime se naročito ponosimo, dali smo sve od sebe upravo u ovoj aktivnosti, a to je studiranje, besplatno studiranje u Rusiji. Vidite, ljudi se okreću ka zapadu. Znači, svi nešto gledaju da decu šalju na zapad. Međutim, na jednom skupu koji je bio pre par godina, jedan od naših prijatelja iz ambasade Ruske federacije, gospodin Konihin, je rekao sledeće, sad ja neću moći baš da ga citiram, ali je smisao sledeći. Deca kada dođu kod nas u Rusiju da studiraju, ona se opet vraćaju u Srbiju puna ljubavi prema svoje zemlji. Znate, to mnogo znači. Znači, imamo sistem besplatnog studiranja u Rusiji koji je za mene, za vašu generaciju, možda bio pojam nekada davno, kako studirati u Rusiji. To je daleko. Koliko je potrebno tih troškova, znači, i sve to. Međutim, zajedno sa Ruskim centrom za nauku i kulturu Ruski dom u Beogradu, mi kao udruženje smo prosto pronašli načina da animiramo, barem u našem kraju smo napravili to animiranje kroz te neke, da kažem, promocije. Prvo smo imali priliku da dovedemo decu, naše maturante, do Ruskog doma, da bi oni čuli, znači, tu neku prezentaciju, ne neku, nego prezentaciju o besplatnom studiranju. Šta se to nudi? Šta se to očekuje? Šta je potrebno od dokumentacije? To na izgled bude brdo informacija i zaista je potrebno u tom smislu pomoći tim mladim ljudima oko pripreme te dokumentacije. To ne radi, znači, Ruski centar za nauku i kulturu, Ruski dom u Beogradu, znači, oni vrše odabir praktično tih studenata i u tome uvek učestvuje na kraju i naš predstavnik prosvete i obrazovanja, jer mi imamo te neke, znači, ugovore o saradnji što se tiče školovanja, odnosno studiranja. Znači, naše udruženje ima cilj da pomogne svim mladim ljudima koji žele da studiraju u Rusiji da dođu do pravih informacija. Tu smo i da ih prosto i osokolimo u tom nekom smislu, da ih ohrabrimo, da oni ne odustanu, jer tu imate mnogo te neke papirologije koje iziskuje vreme. Naravno, tu je potrebno da se uključe i roditelji. Znači, sve se prilaže putem interneta, tako da je potrebno, znači, ne znam, skenirati dokumenat, pa ga onda upako poslati, ali kako god bilo, bitna je odluka deteta da ono sebe pronađe u tome. Zašto je to potrebno? Pa, Bože moj, Rusija je svetska sila. Pa još su naši prijatelji. Pa je bratski narod. Pa imate toliko tih firmi. Pa zašto ne bi naša deca bila baš upravo ti dobri školovni kadrovi koji će biti sutradan od pomoći i svoje zemlje, znači, radit će u ruskim firmama. Zašto da ne? I ono što je najbitnije, oni će uvek biti privrženi svojoj zemlji.
Uvek. Mi smo imali, znači, promociju, samo da se nadovežem, promociju smo imali, znači, kod nas u Smederevu 2019. godine, to je bilo regionalnog karaktera, što se tiče Podunavskog okruga, jer mi pripadamo Podunavskom okrugu, znači, tu su učestvovali predstavnici, učenici škole iz Kovina, iz Požarevca, iz Velike Plane, iz... sad je na Smederevske Palanke, znači ovo već 2021. godine smo imali regionalnog karaktera gde su učestvovale škole putem online konferencije zajedno sa Ruskim domom, znači to je bilo bar jedno 20-ak škola, što je nama jako drago, ja se izvinjavam, i plus dve škole iz Crne Gore, dve srednje škole. Tako da ima pomaka. Mi imamo i Smedreva, znači nekoliko deteta koji su uspešni studenti, kao i Miloš koji je snimio upravo film o spomenicima, znači, ruskih palih heroja u sred Beča. Znači, to je njegov rad, on je student u Moskvi. Imamo, znači, decu koje studiraju u Sankt Petersburgu, u Nižnjem Novgorodu, i lepu saradnju imamo sa Ruskim centrom za nauku i kulturu Ruski dom. Šta mi možemo kao udruženje da uradimo? Jednostavno da ostavimo svoj broj telefona, da organizujemo opet promocije, da budemo na usluzi u tom smislu da možemo, znači, da pomognemo putem informacija i ohrabrenja svim tim mladim ljudima koji žele da nastave da studiraju. A tu je, u tom studiranju je budućnost upravo naše srpske dece. Ja sam Slađana Kovačević, imam 20 godina i dolazim iz mesta Banatsko Karađorđevo, nedaleko od Zrenjanina. 2018. godine sam, zahvaljujući programu Ministarstva obrazovanja Rusije, upisala Gornji univerzitet. Горный институт в Петербурге является одним из образцовых высших учебных заведений России. На мой взгляд, он один из лидеров в образовании в мире. Санкт-Петербургский горный университет – это старый технический университет в России. Основала его царица Катерина Велика 21 октября 1773 года. Горни универзитет се налази у топ 20 најбољих инженерско-техничких универзитета на свету. Састоји се из три центра који се налазе на Василјевском острову. Добар дан свима. Моје име је Дејан Алекса. Студент са друге године мастер студија на Рударском универзитету у Санкт Петербургу, смер управљање у техничким системама. Sa samom univerzitet saznao sam prisustvujući na prezentaciju univerziteta održanoj na Rudarsko-geološkom fakultetu u Beogradu, a koju organizuje Ruski dom u Srbiji. Odmah sam znao da želim da studiram na ovom univerzitetu i predao sam prijavu na konkursu koji Ruski dom organizuje za stipendiranje studija u Rusiji. Ubrzo mi je stipendija odobrena i započeo sam svoje studije u Rusiji. Ja bih voljela da vam malo više ispričam o samom principu školovanja u Rusiji, jer sam ja u poslednjih 7 godina, koliko sam tamo, prošla kroz sve stadije od pripremnog fakulteta, osnovnih studija do master studija na kojima sam sada. Na pripremnoj godini na početku smo imali samo ruski jezik, 2 ili 3 meseca, i posebno posle toga je u program dodata matematika, informatika, hemija, fizika. Tih predmeta ne treba niko da se boji, jer je smisao tih predmeta ne samo u ponavljanju poznatih stvari iz srednje škole, već u učenju osnovnih matematičkih, hemijskih, fizičkih pojmova na ruskom jeziku koji su neophodni za dalje školovanje. Postoji takvi predmeti kao što je istorija i kulturologija, čiji zadatak da potpomognu kulturnu integraciju stranih studenata, što je u gradu kao što je Sankt Petersburg puno muzeja, spomenika, parkova, veoma važno i šta više pravo zadovoljstvo. Osnovne studije počinju svake godine 1. septembra. Radna nedelja ima 5 dana, znači vikendi su slobodi. Predavanja, to jest lekcije, praktične laboratorijske vežbe su obavezne, kontrolišu se posete, ali ubrzo svima postane jasno koliko su one bitne, jer veliki materijalni potencijal koji poseduje univerzitet omogućava formiranje navika i veština specijalista već u toku nastave.
U semestru ima između 7 i 10 predmeta, ali to takođe ne treba da bude bauk, jer su ispiti samo iz 3 ili 4 predmeta na kraju semestra i polažu se oni u vidu testa. Ostali predmeti se vrednuju sa položio, nije položio ili položio sa ocenom, što dođe kao neka zaključna ocena za ceo semestar. Prve dve godine su bazirane na fundamentalnim znanjima, to su neki osnovni predmeti kao što su matematika, fizika, istorija, sociologija, hemija. Ja sam na fakultetu nafte i gasa, tako na primjer mogu da kažem da smo mi tada imali takve predmete kao što su istorija proizvodnja nafte, osnovi inženjerstva nafte i gasa, hemije nafte i gasa. Takođe postoji praksa posle svake godine na specijalizovanim objektima i poligonima univerziteta gde se u potpunosti simulira rad na terenu, kontrola procesa itd. Treći i četvrta godina su već uže stručni predmeti, iz kojih naravno imamo i seminarske radove, povećeni broj praktičnih i laboratorijskih vežbi. Master studije se malo razlikuju, one se baziraju na udubljivanju postojećeg znanja iz uske oblasti. Naprimer, u mojem slučaju je to eksploatacija bušotina. Predaju se ne samo profesori univerziteta, već predaju i gostujući profesori iz različitih naftnih kompanija. Takođe, postoje predmeti koji su bazirani na stvaranju šire svesti o berzama, ekonomskom uticaju na proizvodnju, ekonomskim nijansama procesa i investicije u industriji. Uključuje 10 fakulteta. Geološko-istraživački, Fakultet za naftu i gas, Rudarski, Građevinski, Mašinski, Elektrotehnički, Fakultet za preradu mineralnih sirovina, Ekonomski, Fakultet za master i doktorske studije i Fakultet prirodnih i društvenih nauka. Na Gornom univerzitetu postoje programi osnovnih studija, specijalizacije master i doktorskih studija. Mogućnost useljenja u studentski domove. Univerzitet ima 5 studentskih domova neposredno na ostrvu, u blizini zgrade gde se održavaju predavanja. Domovi su održavani, redovno se čiste, imamo menzu, sportsku salu i mesta za opuštanje. Studente iz iste države obično smeštaju u isti dom, ali u različite sobe, kako bi brže naučili jezik i kako bi se uklopili brže u društvo. Kada pogledam sa ove distance, s obzirom da sam na poslednjoj godini osnovnih studija, studiranje u Rusiji je za mene bilo višestruko značajno i donelo mi je mogućnosti kojih na početku nisam ni sama bila svesna. Osim mogućnosti da brzo naučim novi jezik i studiram na vrhunskom univerzitetu, upoznala sam ljude iz različitih krajeva sveta, upoznala njihove kulture i samim tim shvatila kulturološke razlike, prihvatila ih i tako naučila dosta toga o sebi. Postoje preko 80 različitih sekcija, sportova, spartakijada, boks, penjanje, plivanje. A ako želite da razvijete svoje liderske sposobnosti i hoćete još da poboljšate život studenata, organizujete manifestacije u okviru univerziteta, na nivou grada, postoje vertikalno integrisana struktura studentskog saveta. Unutar nje postoje klub internacionalne družbe, čiji sam i ja član i prvi zamjenik predsjednika kluba. Svakako bih još htjela da spomenem veliku zainteresovanost profesora i studenta za naučni istraživački rad. Naši profesori i studenti su autori brojnih naučnih istraživačkih radova i patenata i u toku školovanja u Želju postoji mogućnost da se priključe njima u istraživanju i izradi radova. Takođe se aktivno podstiče učešće studenata na konferencijama, što pomaže razvijanju kako navika javnog nastupa, tako i daje mogućnost proširivanja kontakta, upoznavanja sa drugim studentima, studentima drugih univerziteta, ali takođe i sa različitim specijalistima iz svoje oblasti. Laboratorijska baza univerziteta opremljena je modernom, visokotehnološkom opremom, a sam obrazovno-laboratorijski kompleks zauzima površinu od 300.000 metara kvadratnih i uključuje specijalizovane laboratorije i inženjerske centre. Takođe, univerzitet uspešno sarađuje sa mnogobrojnim kompanijama, između ostalog kompanijama Schneider Electric, Orica i Caterpillar. Univerzitet ima oko 8.000 studenata. Svi studenti, doktoranti i mladi naučnici se aktivno bave naučnom i istraživačkom delatnošću.
Već posle 9 meseci te pripremne godine sam mogla da pratim nastavu i da učestvujem u komunikaciji na lekcijama sa profesorima i sa drugim studentima. Iako do dolaska u Rusiju nisam imala apsolutno nikakvo predznanje ruskog jezika. Što se tiče jezika, brzo sam ga savladala s obzirom da sam imala neke osnove iz srednje škole gde sam ga učila 4 godine. Odlučila sam se ipak za pripremnu godinu na fakultetu gde je akcenat na učenju jezika, tako da kada sam se potpuno posvetila tome, već pred prvi zimski raspust, kada sam odlazila kući, mogla sam slobodno da komuniciram na ruskom jeziku. Za sve one koji misle da je nepoznavanje ruskog jezika velika prepreka pri studiranju u Rusiji, želeo bih da kažem da se on vrlo brzo i u veoma kratkom periodu može savladati na pripremnim odeljenjima koja se organizuju za učenje ruskog jezika na raznim univerzitetima i fakultetima u Rusiji. U mom slučaju za to je bilo potrebno manje od 6 meseci. Većina studenata su ili iz različitih dijelova Rusije ili iz različitih država. Njima su obezbeđena mesta u studentskim domovima, kojih je ukupno 8. U svakom studentskom domu se nalaze menza, teretana sa savremenom opremom, automatski vešeraj, informatički kabinet. 2015. godine sa radom su počeli mnogofunkcionalni kompleks Gorni, koji je namenjen za održavanje međunarodnih foruma i obrazovnih programa, inženjerski centar u kom studenti prve i druge godine osnovnih studija prolaze početnu inženjersku obuku. Posebna pažnja se posvećuje sportu. U sklopu univerziteta se nalazi bazen i postoji više od 80 sportskih sekcija, a među najpopularnijim sportovima su borilački sportovi. Gorni univerzitet uspešno sarađuje sa mnogim međunarodnim organizacijama, između ostalo sa organizacijom UNESCO, koja je na Gornom univerzitetu otvorila međunarodni inženjerski centar. Gazprom, Rosneft, BP, Uralkali. To su samo neke od multinacionalnih kompanija sa kojim Gorni uspešno sarađuje, gde studenti mogu uspešno da završe praktičnu obuku i nakon završenog fakulteta dobiju posao. Za diplomce je otvoren čitav svet. S udovoljstvom posmatrao naučni institut i možno gorditi, конечно, уровень преподавательского состава, технической оснащенности и организации самого учебного процесса. Ну здорово, это просто приятно, что у нас есть высшее учебное заведение инженерного профиля и такого уровня. Trebalo bi već danas da razmišljate o svojoj budućnosti, jer će svuda u svetu rad u oblasti eksploatacije mineralnih i energetskih resursa uvek biti jedan od najprestižnijih i najplaćenijih. Baš zato zahteva i veliku preciznost i stručnost, zbog čega je kvalitetno obrazovanje izuzetno značajno. В университете Лобачевского, и для меня знание – это сила. Нижегородский государственный университет имени Лобачевского – это 10 факультетов, 9 институтов, 30 тысяч студентов из 105 стран. Это научно-исследовательские институты, лаборатории и центры, в которых трудится более 400 профессоров и 1000 докторантов и аспирантов. Это суперкомпьютер Лобачевский, занимающий 24 место в мире среди университетских суперкомпьютеров. Это уверенная позиция в мировом рейтинге QS World University Rankings. Это всемирно известные покровители университетской науки и общественной деятельности. Максим Горький, Виталий Гинзбург, Харальд Зюхаузен, Сергей Зелесенкевич, Петер Хенге. Университет Лобачевского – это знания, которые дают силу. Я учусь в университете Лобачевского, и для меня знания – это успех. Университет Лобачевского гордится своими знаменитыми выпускниками. Михаил Всеславинский, Сергей Новиков, Вадим Воробьев, Алексей Лихачев, Александр Сокуров, Захар Прилепин. Партнеры университета Лобачевского – «Лукойл», предприятие госкорпорации «Росатом», «Интел», «Майкрософт», «Сибур». О карьере каждого студента заботится Центр карьеры.
серьезный подход к учебе рождает серьезные достижения. Студенты Университета Лобачевского – победители и призеры международных и российских интеллектуальных конкурсов и олимпиад. Команда Университета Лобачевского – неоднократный призер чемпионата мира по программированию. Я учусь в Университете Лобачевского. Для меня знание – это творчество. Для того, чтобы обучение в Университете Лобачевского было еще более интересным, мы открыли междисциплинарные образовательные площадки. Здесь находят дело по душе. Университет Лобачевского обучает перспективным и интересным профессиям. Посмотрите в атлас профессий будущего. Этих специалистов мы готовим уже сегодня. Студенчество – лучшее время для творчества. Наша гордость – академический хор Университета Лобачевского, обладатель 7 золотых и 3 серебряных медалей Всемирных хоровых игр. Центр творчества студентов, создатель большинства молодежных проектов Университета Лобачевского. Я учусь в Университете Лобачевского, и для меня знание – это энергия. Наши выпускники и студенты – спортсмены мирового уровня, олимпийские чемпионы Елена Посевина, Дарья Шкурихина, Анастасия Максимова. Мы поддерживаем активный образ жизни студентов. Любимое место всех лобачевцев – спортивно-оздоровительный лагерь «Заря», расположенный на берегу Горьковского водохранилища. Мы организуем мероприятия для всех и для каждого. Фестивали «Лобачевский лето», «Лобачевский астрофест», «42», «Грамотный Нижний», «Иннофест», «Молодые голоса». Согласитесь, у вас есть множество поводов, чтобы учиться у нас. Я учусь в Университете Лобачевского. Для меня знание – это радость. Sad, Snežana, ako neko želi da vas kontaktira nevezano sa ovim Ruskim domom i ovom pričom o besplatnom studiranju, nego da bude član vašeg udruženja, kako može, a nije iz vašeg grada, da stupi s vama u kontakt, da li imate možda podružnicu u drugim gradovima, jer ova lepa priča bi trebala da se raširi po celoj našoj zemlji i po celom našem rasejanju svuda gde žive Srbi. Ovako, znači, nas zaista dosta ima. Mi pripadamo kao udruženje i savetu Udruženja Srpsko-Ruskog prijateljstva Puškin na nivou Srbije, tu je naša Ivana Žigon, nas ima zaista dosta. Znači, nismo mi jedino udruženje u Srbiji, daleko od toga. Imate maltene u svakom gradu po neko udruženje. Mi jedino što možemo, znači, eto, ako nam se neko bude javio iz drugih gradova, da ih uputimo na njihovo udruženje, što je jako dobro, jer svako udruženje u svom gradu se bori na svoj način da iznese ove sve aktivnosti. Što se nas tiče u Smederevu, to je druga priča, mi imamo i svoje članstvo, imamo simpatizere, tu smo im, ono što se kaže, na usluzi, naravno broj telefona ću i ostaviti, to nije problem, ali isto tako, jako smo spremni da, znači, uputimo ljude iz drugih gradova na njihove udruženja, neka se učlane, neka učestvuju u ovim aktivnostima, jer sve ovo je na dobrovoljnoj bazi, a s obzirom da je upravo, ajde da kažemo, i takvo raspoloženje srpskog čoveka, ja ne znam, vi se bavite i statistikom, pa znate u javnom mnjenju koliko je onih koji naginju ka istoku, koliko onih koji naginju ka zapadu, čini mi se da smo mi u mnogo boljoj situaciji nego ovi sa zapada. Što ja samo mogu da vas, da vam poželim da i dalje radite na što boljim odnosima između Srbije, Rusije i Belorusije, i nadam se da će i drugi slediti vaš primjer. Hvala vam najlepše još jednom na ovoj mogućnosti da ispričamo o svojim aktivnostima. Nadamo se da će to biti pokretač i za ostale društva, da i oni budu vaši gosti. Širom Srbije ima dosta njih koji isto mogu da pričaju o svojim aktivnostima. I ono što je najbitnije, ja bih vas zamolila samo da bude emitovan prilog o školovanju u besplatnom studiranju u Rusiji, pa da vi pustite ono što smo mi se dogovorili. Hvala vam još jednom. Dragi gledalci, s nama je bila Snežana Gačić, sekretar Društva za razvoj bratskih odnosa Ruske federacije, Republike Srbije, Republike Belorusije i Smedereva. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, za Narod za Srbiju, ove godine uprizorenu i daće Bog što više u Rusiji Srba i Rusa u Srbiji.
Nek nam Bog pomogao. Dobar dan, ja sam Miloš Ančić iz Smedereva. Student sam Nacionalnog istraživačkog nuklearnog univerziteta u Moskvi od 2022. godine. Govorim ime Društva za razvoj bratskih odnosa Srbije, Rusije i Belorusije. Čast mi je danas predstaviti istoriju, tradiciju i pravoslavnu veru ova tri naroda koje nas povezuje čak i u Beču. Trenutno se nalazimo na trgu Schwarzenberg, gde je napravljen spomenik 1945. godine, 19. avgusta, u sećanje na 17.000 sovjetskih vojnika koji su pali zarad oslobođenja Beča u aprilu 1945. godine. Marta 1945. godine su sovjetski vojnici 3. Ukrajinskog fronta ušli u Austriju iz Mađarske i Slovačke i okružili grad Beč. Na sovjetskoj strani nalazila se 4. gardijska armija, 6. gardijska tenkovska armija i 9. gardijska 46. armija, kojima su otpor pružali nemački 2. SS oklopni korpus i 6. SS oklopna armija. Nakon dugih borbi u gradu, Beč konačno biva oslobođen 14. aprila 1945. godine. Trg Schwarzenberg je od 1946. godine do 1956. godine nosio ime Staljinov trg. Spomenik je podignut na ovom mestu gde je bio vidljiv iz svih okupacijonih zona Beča po projektu majora Jakovljeva. U sastavu spomenika nalazi se polukružni slavoluk na kojem piše večna slava herojima Crvene armije koji su pali u borbi protiv nemačkih fašističkih okupatora za slobodu i nezavisnost naroda Evrope. Ispred slavoluka se nalazi obelisk visine 20 metara na čijem je vrhu figura sovjetskog vojnika koji ima kacigu i štit od zlata na kojem je grb Sovjetskog saveza. U desnoj ruci vojnik drži sovjetsku zastavu. Na prednjoj strani spomenika ispisana je zahvala maršala Staljina vojnicima 3. Ukrajinskog fronta. Na bokovima se nalaze popisi sovjetskih vojnika koji su pali u borbama za Beč. U pozadini stihovi iz himne Sovjetskog saveza te je deo Staljinovog govora. Od sad će se iznad Evrope vijoriti velika zastava slobode i mira među narodima. Ka petoj strani postolja se nalaze stihovi Sergeja Mihalkova: Gardo, časno ste služili domovinu, od zidova Staljingrada stigli ste do Beča, za sreću ljudi vi dali ste živote, daleko od vaše rodne grude. Hvala vam, hrabri ruski vojnici, vaša besmrtnost se uzdiže iznad vas, neustrašivo ste pali, spavajte spokojno. Narod vas nikada neće zaboraviti. Nalazimo se u 3. Bečkoj opštini ispred jednog od najstarijih ruskih kulturnih i verskih spomenika, a ujedno i pravoslavnoj crkvi. Crkva je posvećena Svetom Nikolaju Čudotvorcu, sagrađena 1899. godine. Po zapisima, crkva je napravljena
na ruskoj zemlji tako što su zemlju dovozili vozovima iz Rusije i na tome sagradili hram.